Ćao svima, ja sam Nikola, vi gledate N-News kanal, ovo je moja sestra Anđela. Ćao! I za danas smo spremili skeč Basic brat i sestra. Pre nego što video krene, obavezno subscribe-ujte se na kanal, upalite ono zvonce da bi vam svi izveli informacije kad izbacimo novi video. Lajkujte video ako vam se bude svideo i da ne bismo odužili, uživajte u videu. Znaš, možemo lepo da se dogovorimo. Nikola! Moje! Ne, Nikola, da! Vrati mi! Pusti me! Taco, idemo! Ja sedim napred! Haha, ja sam prvi! Guraš me! Čekaj da se veže. Ne, pusti! Ja ću. Nemoj da me kažeš kod majke. Mama! Ja sad idem kod drugarice i to je moje. I nemoj slučajno da si mi pipnuo to. Važi. Pećo. Evo. Šta ti je, Nikola? Ništa. Nikola! Vreme je i suviše dragoceno da bismo ga trošili na neprijatne mirise. Neutrališite neprijatne mirise uz Airwick Pure Fresh Matic. Samo ubacite, kliknite podesite i zaboravite neprijatne mirise čak i do 60 dana. Mama. Dobro. Backa. Dobro, mama, vidimo se. Daj mi to pivo, mama, Anđelo. Vidimo se, čao. Nikola, si unutra. Ajde, žuri. Nikola, otvori vrata. Evo gde žuriš. Jebem ti mater. I to bi bilo sve za današnji video. Ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte. Šerujte ga da bi ostali mogli da ga vide. Zapratite nas na Instagramu. Instagram će nam biti dole negde. I vidimo se u sljedećem videu.